Do 23. novembra pod sloganom Moderna lica pod maskama klasike održava se 27. Međunarodni festival Vršačka pozorišna jesen. Publika je spremno dočekala ovogodišnju selekciju. Očekujem da će biti super. Tu klasiku u nekom modernom stilu i očekujem od glumaca više da malo unesu više emocija. Kao i svake godine, ove godine ću većinu predstava propratiti, tako da se nadam da će biti uspešno u novom ambijentu našeg narodnog pozorišta koji to i zaslužuje. Prve večeri izvedena je premijera Čehovljevog Ujkavanja u koprodukciji Narodnog pozorišta Sterije i Artefakta iz Beograda. Bavili smo se Ujkavanjom iz te jedne klasične perspektive, ali isto tako smo preispitivali kakve veze ima Ujkavanja sa nama i kako da zapravo izađemo iz te naše zone komfora i toga da stalno ljudi nešto kukaju. Kako da prestanemo da kukamo i da počnemo da govorimo stvari direktno, jasno i precizno i da zapravo govorimo o tome šta su nam potrebe da bi bolje živeli. Festival je svečanom besedom otvorila naša proslavljena glumica Svetlana Bojković, ističući značaj ovog festivala koji se bavi isključivo klasikom. Vrščani moraju da se ponose svojim Sterijom, Sterijom koji je jedan jedini, koji traje i trajaće, a traje za sada već 200 godina. I ono čime ću večeras i početi da se obraćam publici je božanstvena njegova zapisana misao. Teatar je lek za bolesti moralne. Ko razume, razume. Mi Vrščani ljubomorno čuvamo svoj festival klasika. On je jedno obeležje našeg grada i mi ćemo kao lokalna samouprava gledati da i u budućnosti unapredimo ga. I ove godine je takođe izuzetan izbor selekcije predstava. Mislim da će Vrščani imati prilike da uživaju u jednom sveobuhvatnom programu. Tu je 6 predstava koje se takmiče za nagrade. Dolaze pozorišta iz Beograda, Subotice, Banja Luke, Vršca, Kragujevca. Publika je i atmosfera je velika. Vi morate samo da znate jednu činjenicu, da je za 26 godina kroz ovu salu prošlo preko 100.000 gledalaca. To je značaj festivala. Iste večeri otvorena je i izložba Svetlana Bojković Umetnost glume ili traganje za istinom, koja će moći da se pogleda i u narednim danima. U pratećem programu festivala odgledat ćemo i premijeru profesionalne scene na rumunskom. Predstavit ćemo i 2 knjige, a čitav jedan dan biće posvećen sećanju na nedavno preminulog vršačkog glumca i umetnika Dragana Đankića. U čast nagrađenih poslednje večeri festivala biće izvedena predstava Živi su, nije smešno, inspirisana Nušićevim komedijama. O najboljima će odlučivati žiri koji čine teatrolog i selektor Sterijinog pozorja Svetislav Jovanov, glumica Tanja Bošković i rediteljka Snežana Trišić.